Ok, dobro večer svima još jednom. Kako ste ljudi? U stvari nije dobro večer, dobar dan. Mala ispravka, isto tako dobar dan Goranu koji nas sluša preko linije. Dobrodošli u naš 15. čas knjiga o sudijama. Ovo nije da smo probali 15 časova samo o sudijama, nego ovo je čas istorijske knjige Starog Zaveta. 15. čas, večeras smo u knjigi o sudijama, 7. glava. I govorimo o, kako mnogi smatraju, Gideona kao najvećeg sudiju koji je slobodio zemlju od Midijanaca i vladao je 40 godina. Znači, od 6. glava, 1. stih do 8. glava, 28. stih, vidimo vreme njegove vladavine, šta je radio, kakva je on bio ličnost, kakav je on bio vernik. Sve možemo mnogo toga da učimo i mi to činimo i trudimo se da duhovne principe primenimo na naš život. Pre nego što zaboravim, ajmo sledeće nedelje da pročitamo za domaći zadatak. Glave 8, 9, 8 i 9. Okay. Radi se o jednom od sinova Gideona, o Abimelehu, i koji isto tako vladao Izraelom, međutim njega niko ne smatra za sudijom. Zašto? To ćemo da vidimo sledeće nedelje. U stvari za dve nedelje, pošto sledeće nedelje je Freizeit, dolazi Tomaš, neću imati biblijsku školu, nego za dve nedelje. Tako da, ako hoćete saznati nastavak priče, mora dođite za dve nedelje. Okay. Sudija 7.1 kaže pismo ovako, kaže da su Gideon i ljudi sustali rano ujutru. Jedna od odlika sluga, Božih sluga, je da ustane rano, da ne gubi vreme uopšte. Vidimo to u životu Jošue, Mojsije, Abrahama, Isus Hrist, x puta je ustao rano, dolazio rano ujutru u hram. I onda Gospod govori nešto Gideonu u stihu 2. Vidimo ovde upravo u stihu 1, kako, ajde završimo prvo stih 1, kako su Izraelci bili na vrhu jednog brda, dok Midijaniti su bili u jednoj dolini, što je bilo automatski pozitivna stvar. I povoljna stvar za Izraelce, gledajući sa strane vojne strategije, ko se malo razume u toj vojnoj strategiji, uvek je u prednosti ona vojska, ona grupa koja je na brdu, koja je na visini, od one koji su dole. Znaš. Tako da su u startu imali bolju poziciju Izraelci, jer su bili na vrhu, došli su do jednog izvora, i u stihu 2, umesto da se rasporede, da krenu u napad, da šta ti ja znam, da ih Bog vodi, Bog čini nešto sasvim neočekivano. Neočekivano našem ljudskom umu. Okay. A drugim rečima, Bog razbija koncept Gideona i svih drugih ljudi, što Bog čini i dan danas svima nama. Okay. Bog razbija naš ljudski koncept kako bi naš put, naš život, naš dan trebao da izgleda. Okay. I kaže u stihu 2, kaže, ljudi je previše. Koliko je to bilo ljudi? Gideon je uspeo da skupi 32.000 vojnika. Okay. To vidimo iz 6. glave. Kasnije ćemo saznati da je Midijanita bilo 135.000. Znači da ih je bilo više od četiri puta više nego Izraelaca. Okay. Znači u samom startu. Kaže pismo da su i bili jako dobro opremljeni. Kaže njihove kamile, broj njihove kamila je bio kao skakavci, znaš. Kamilu u ono vreme su isto koristile za borbu, jer su bile jake, brze, izdržljive životinje, znaš. I Gideon koji već u strahu, verovatno, već mu prolazi, ono, glava mu radi, mozak mu radi 600 na sat, ono, kako ćemo, šta ćemo sad, nas je toliko, njih je ovoliko, Bog mu kaže, slušaj, ljudi je previše od vas. Kako previše, ima ih četiri puta više, nas je premalo. Okay. Nas je premalo. Boži putevi su mnogo veći od naših puteva. Okay. I kako Bog gleda i kako mi gledamo, to je kao nebo i zemlja. Okay. I nije ni čudo da Gospod kaže u proroku Izaija, kaže, koliko su nebesa veće od zemlje, toliko su moji putevi veći od tvojih puteva. Okay. Mi se ceo život učimo da se prilagodimo Božim putima, odnosno da razmišljamo i da gledamo kako Bog gleda. Bog gleda na armiju,
32.000 ljudi, znaš, misliš se, wow, daj nam još koji 1000 više, još par stotina tenkova, ne znam, avijacije, ovog onoga, Bog kaže, slušaj, i to je previše. Kako previše, šta je to, znaš? I onda kaže, kaže Gospod Gideonu da smanji vojsku. E sad, u 5. Mojsijeva 20, 20. glava, 8. stih, vidimo da je to bio zakon u ono vreme, deo Mojsijevog zakona, da oni koji se plaše pred odlazak u bitku, da budu odmah raspušteni. I to je bilo prvo pitanje koje Gideon postavlja ljudima. Skuplja svu vojsku i kaže, slušajte ljudi, kogod se plaši, neka ide kući. Neka ide kući. E sad, zašto to Bog radi na takav način kad znamo da su maltene svi bili uplašeni, ili tako? Posebno Gideon. Gideon je važio. Gideon je simbol za onog strašljivka čoveka, znaš. O tome smo pričali prošle nedelje. Gledajući tako, pa ajde, svi idemo u kući. Svi smo mi uplašeni. Okay? Međutim, tu je bilo razlike. Znaš, bilo je tu razlike. I Bog jednostavno odvaja, kako bi rekao, žito od kukolja. Znate, ono, u Matiju 13. Odvaja dobre ribe od loših riba. Na izgled, svi su oni bili na istom nivou. Svi su se javili dobrovoljno. Idem u rat. Znaš, idem da se borim. Svi su oni bili ljudi, kao i Gideon, znaš, ali opet dve trećine je imalo nešto u srcu što Bog nije želeo da stupe u bitku sa tim u srcu, a to je da su bile kukavice. Okay. I zašto Bog odvaja, kažem, jedno imati strah u srcu. Svi mi ljudi imamo strah. Bojimo se ovoga, bojimo se ovoga. Nekako mi taj strah nadvladavamo. Biti kukavica je onaj koji popušta prema svom strahu. Znaš. Međutim, ti ljudi su ipak došli. Znaš. Pa zar ne bi bilo fair da ih pustiš u bitku? Bog kaže ne. Zašto? Zašto su bile kukavice? Zato što kad bi pobjeda bila dobijena ili dobivena, okay, ti ljudi koji su kukavice, oni bi uzeli slavu za sebe. Znaš. Drugim rečima, te dve trećine ljudi, znači tih 22.000 ljudi, okay, koji su se vratili, oni su bili samo smetnja i samo teret ostalih 10.000 ljudi. Znaš. Samo su bili nepotreban teret. Što nam knjiga Jevreja 12 kaže, svaki nepotrebni greh i teret stavite sa strane i trčite trku sa strpljenjem. Znaš. Ti ljudi, jesu oni došli i prihvatili su Gideonov poziv. Znaš. Međutim, oni su hteli da idu, znaš, ono, uz njih. Da, ono, da su tu fizički, ali da nisu tu sa srcem. Znaš. I Bog koji zna srca, kaže, slušaj, nezdravo je da takvi ljudi za tu priliku, u tom momentu, učestvuju u bitki. Nezdravo je, ne želim ih. Bolje idi kući, znaš, jer kad ja donesem pobedu, ti ljudi prvi će uzeti slavu za sebe i uzet će slavu od drugih ljudi koji su se borili, znaš, možda od onih koji su poginuli, okay, i uzet će slavu i od mene, znaš. I to rade kukavice, osobina kukavica. Drugim rečima, kad i Bog pita onaj koji se boji, neka ide kući, drugim rečima Bog i pita, da li si spreman da me proslaviš? Da li si spreman moje ime da uzdigneš? I da li si spreman da se ne laktaš za moć kada stvar bude završena? Okay. Ono što je interesantno, ako gledate malo istoriju, na primjer, u zadnjih stotina godina, ali to je bilo uvek tako, da u ratu bilo koje vrste, građanski, odbrambeni, osvajački, nekako svi ljudi koji su požrtvovani, koji su pravi heroji, znaš, koji se stvarno bore, oni ili poginu, okay, ili poginu, ili kad se cela stvar završi, oni ne uzimaju tu slavu za sebe koja im pripada. Znaš. Ja znam, posle Drugog svjetskog rata u Srbiji, naprimjer, znate, bilo partizana, znaš. Ja znam neke ljude koji su stvarno bili i ranjavani u ratu, borili se protiv fašista, protiv ne znam ja koga, svega. I ljudi kad se rat završio, znaš, oni nisu htjeli nikakve privilegije da imaju.
nikakve činove, nikakve pozicije, ništa. Okay? A vidimo, na primer, kako su posle svakog rata isplivaju na površinu ljudi koji su užasnog karaktera, naš nemoralni, ljudi koji su se provukli kroz rat. I onda kad je cela stvar bila gotova, znaš, oni su glavni. Generali, političari, ne znam, uticani ljudi u društvu, itd., itd. E vidiš, takvi bi ti ljudi postali, znaš. Ti ljudi samo bi se prikrili uz ovih 10.000 hrabrih, znaš. Onda kad bi Bog donao pobedu njima, e onda bi počelo laktanje za prevlast i za moć. Znaš. E, ja sam se borio, hoću ja da budem predsednik, kao Jovan i Jakov. Došla majka njihova, Isusu, i kaže, kad dođeš na vlast, znaš, zapovedi da moja dvojica sinova sede jedan s tvoje desne, s drugim s tvoje leve strane. Drugim rečima, kad ti postaneš predsednik Izraela, ili ono, prime minister, znaš, da ti jedan bude jedan zamenik i drugi zamenik. Znaš, totalno kriva slika od celoj priči. Okay. Najverovatnije da su ti ljudi imali to u srcu. Znaš, prešli su Gideona, naravno, Gideon je skupio vojsku, trebamo mu što više ljudi. A tu vidimo kako Boga još niko ne može da pređe. Znaš. I Bog ih na taj način odvaja. Kaže, ko se boji, bolje nek ode sada. Znaš, bolje nek ode sada. Drugim rečima, ako nisi spreman da daš čast onome kome čast pripada, u Rimljanima 13.7, ako nisi spreman da mene proslaviš, da moje ime uzdigneš, ako nisi spreman da sa tim živiš posle toga i da kažeš sve ovo Božja zasluga bila, idi, brate, odmah. Idi odmah. Vrati se kući. Ne trebaš mi. Znaš. Hrabri ljudi se ne hvale na sva usta. Okay. To je osobina kukavica bila. Znaš. Osobina hrabrih ljudi je ta da se oni ne hvale na sva usta. O sebi, ne pričaju o sebi, hvale se. I takve ćete ljude sresti po crkvama danas. Znaš. Ja sam ovo, ja sam ono, ja se molim 6 sati, ja postim 50 dana svakog meseca. Znaš, itd. Samo pričaju o sebi. Hrabri ljudi puste da njihova dela pričaju o njima. Znaš. Jer hrabri čovek, on ima dela. Kukavice imaju samo reči. I hrabri ljudi puste dela da govore o njima. Nemaju potrebe da oni sebi, o sebi pričaju. Znaš. I dve trećine, najverovatnije da dve trećine od tih ljudi koji su otišli, da su bili takvi. Okay. I onda Gideon, šta je razmišljao, kako se on osjećao, armija mu desetkovana već u startu, i onako ih je bilo manje, 4 puta manje, sad ih je 13 puta manje od Midijanićana, ostalih 10.000, Bog kaže, ljudi je i dalje previše. Joj, čovjek. Kako bi se ti osjećao u tom momentu? Ne znam šta bi ja radio. Bože, jel ti znaš da, da brojiš? Bože, jel ti treba digitron? Taše rehna, čekaj, alo, nas je 10.000, njih je skoro 14 puta više. I ti kažeš, još uvek je previše ljudi, jeste. Onda Bog vodi Gideona i kaže, odvedi ih do izvora. Najvratnije da se to radi u izvoru koji je opisan u stihu 1, izvor Harod, verovatno, ne znam, i kaže Gideonu, kaže, dovedi ljude da piju vodu, da se ono natankuju pred odlazak u bitku. I on im kaže, oni koji budu kleknuli i pili, naš ono, sa njihovim ustima, sa vodom, sa ustima u vodi, kaže, njih zaboravi, znaš, njih zaboravi. A oni koji budu kleknuli i budu uzeli vodu sa rukom i prineli svojim ustima, e, takvi mi trebaju. Okej, Bože, kad je to sve prošlo, jedini problem, mali problem bio, što je takvih ljudi koji su ispravno pili vodu, da kažem, bilih je samo 300. Okay. Bilih je samo 300. Znači, još veća redukcija armije, još veće smanjenje, znaš. O čemu se ovde radi? Okay. Prvo, ljudi koji su došli, znaš, da piju vodu, da kleknu i da priđu s njihovim ustima prema vodi. Okay. Šta su oni trebali da urade? Prvo, oni su trebali da skinu svoj,
svoj Ausrüstung, svoju opremu. Znaš. Bilo je vreme bitke, bilo je vreme, znači, pred početak bitke. Okay. Oni jednostavno skidaju svoj Ausrüstung, položu ga sa strane, znaš, kleče dole i ovaj, prilaze vodi da se napiju koliko god mogu. Znaš. Drugim rečima, daj ja prvo sebe da napunim, jer ko zna šta će posle da bude. Znaš. Ovaj, želili su da sebe, kako bih rekao, da sebe osnaže sa vodom. S jedne strane, okej, okay, ali način na koji su to oni radili, Bog je video, to nije ispravno. Znaš. Daj ja da napijem prvo sebe, znaš, kakav bi ti onda bio ratnik, posle da se biješ, da trčiš, da jašeš konja sa punim stomakom vode, znaš. Koliko su oni zaista mislili na bitku, a koliko su mislili na sebe, na ispunjenje njihovih želja, njihovih potreba prvo, okay. Ja verujem da je to slika ljudi koji su na taj način pili vodu, da je to slika upravo takvih ljudi, znaš. Ljudi koji uzimaju vreme da služe Boga, mislim, ne uzimaju vreme, nego odlažu vreme da služe Boga, koji su neoprezni, znaš, skidaju Ausrüstung, skidaju opremu. Ljudi koji žele ovaj, ono, da im bude sve potaman u životu, pa onda da prate Boga. Okay. Takvih je ljudi bilo u evanđeljima. Vidimo u Luka 9, 59. do 62. stih. Isus kaže ljudima, prati me, sledi me. Znaš, ovaj kaže, e, čekaj prvo da sahranim oca. Znaš, e, čekaj prvo da se pozdravim s familijom. E, čekaj prvo da sredim život. E, čekaj prvo da budem zdrav. E, čekaj prvo ovo, e, čekaj prvo ono. Znaš, ovaj, čekaj prvo da mi se život sredi. Koliko smo to ljudi čuli, to čuli od drugih ljudi. Ej, desi, što te nema u crkvi? Ja, znaš koliko problema imam. Znaš. Čekaj mi se srede problemi, a onda ću da dođem. Pa tek onda nećeš da dođeš. Tek onda nećeš da dođeš kad ti se srede problemi. Prvo, onda neće trebati Bog. Drugo, nikad ti se neće srediti život bez problema. Ovaj problem će da se reši, doći će drugi. Drugi, doći treći. Jednostavno, to je tako. Znaš. I mislim da je to slika ljudi koji su na taj način pili vodu, znaš, tipa, e, prvo ja, znaš, prvo moje potrebe, znaš, e, hoću da sledim Boga, ali, znaš, da me, a prvo ja da budem, znaš, ispunjen, znaš. Ovaj, šta nama treba u životu da sledimo Boga? Treba nam vrlo malo. Znaš, vrlo malo. Okay. Bog je taj koji nas ispunjava. I koje su stvari ispravne da imamo u životu dok sledimo Boga? E, to uvidimo tek kada sledimo Boga. Znaš, kada počnemo da sledimo Boga. I onda vidimo ko nam je teret, ko nam je smetnja i šta nam je smetnja. Ne mislim da su nam uvek ljudi smetnja. Biće i toga. Neki odnosi koji imamo, koji smo izgradili, na primjer, nezdravi odnosi, nezdrava prijateljstva, znaš, koja možda održavamo zbog sentimentalnosti, znaš. Ali ovaj, kad sledimo Hrista, e, onda vidimo zaista šta nam je potrebno u životu, a šta nije. Ko nam je i šta nam je smetnja, znaš. E. A ti ljudi su hteli, ja hoću da sledim Boga, da, ali... prvo ja, znaš, čekaj prvo, znaš, da sebe podmirim, čekaj prvo ovo, čekaj prvo ono, bili su neoprezni, možda nisu razumeli to vojevanje bitaka, kako je to bilo važno, kao hrišćani danas, znaš. Okay. Crkva je u ratu, u duhovnom ratu, to je jednostavno tako. I to dosta često mi hrišćani zaboravimo. Okay. Druga grupa ljudi je bila ta koja je jednostavno samo kleknula, uzela malo vode, tek toliko da pokvasi usta. Znaš. Drugim rečima, ja sam spreman, znaš, kad me god Bog pozove. Drugim rečima, kad god truba zatrubi, znaš, ja sam tu. Znaš, samo malo vode da okvasim, znaš, usta da okvasim i ovaj, idem. Znaš. Okay. Prorok Izaija, 35. glava, 8. stih, govori o tom autoputu svetosti. Znaš, tako ga je nazvao, autoput svetosti. Znate što je svetost? Heilig zu sein. Znaš. Svetost. Biti svet.
Znaš, biti posvećen. Biti posvećen. E sad, ovaj, znate kako autoban ima izlaz, tako, a ima isto tako put koji ulazi u autoban. Mi se nalazimo na autobanu i sledimo Hrista. I ne izlazimo sa autobana da bi ispunili neke naše želje, neke naše prohteve, neke naše možda čak i potrebe, naše potrebe. Ne ostavljamo Boga i crkvu da bismo sledili možda nekog lika, da se udamo za njega, da se oženimo za nju. Okay. To su sve te iskušenja koje Bog postavi, znaš. Okay. S druge strane, kao što autoban ima onaj put koji se uliva u autoban, okay, mi prihvatimo šta nam Gospod daje. Okay. Okay, imati i partnera, odnosno bračnog partnera, okay, imati decu, okay, imati i posao i sve što nam Bog da, znaš. Zašto? Zato što Bog nam nikad neće nešto dati što bi nas odvojilo od njega. Znaš. E, a to je ono što mi ljudi ne razumemo. Znaš. Mi smo stvorili tu sliku o Bogu, da je Bog ljubomoran Bog, ako ja ne znam, imam bračnog partnera, ako imam, na primjer, dobar stan, ako imam, na primjer, dobro plaćen posao, jao, jel to greh, jel ovo, jel ono. Pazi, ako ti je Bog dao, i ako sa tim što ti Bog da, Bog ima više od tebe, onda je to okej. Okay. Ali mi ne izlazimo sa tog autoputa svetosti kako bismo obezbedili to. I to se ljudi pređu, znaš. E, ja ću se isključim samo za par kilometra, znaš. Okay? Samo za par kilometra. Vratit ću se ja, znaš. A vratit ću se ja. I onda nađeš jednu stvar, pa drugu, pa treću. Pa đavo ti onda poseje stvari, okay, i odvuče te toliko daleko od Božjeg plana za tvoj život. Da je posle teško da se vratiš, posle se izgubiš, ne znaš kako se vratiš, znaš. Okay. Ovaj, prošle godine kad smo išli za Grčku, ima u Đerđeli ona kafana za koju sam čuo. Svi u Beogradu znaju za tu kafanu. Neki Džoko, Javor. Ne znate? I vi ste iz Makedonije, ne znate? A, morat ćemo jedan čas geografije i turizma da imamo ovde. Kako god okreneš si Auslenda. Ovaj, i slučajno sam to čuo od nekih ljudi. Idem u Grčku, a ideš, kako ideš, Đevđeli, a je, kaže, svrati kod Džoke Javora, znaš, imaju super jagnjetinu, znaš. Gde ti je ta Javor Džoke? Meni čovjek objasni, znaš, ti mora da skreneš sa autoputa, pa ideš, ne znam, pravo, pa kraj Svekija, pa skreneš desno, pa pratiš put, pa ne znam, znaš, ono sve, pa dok stigneš. Mislim, vredilo je, znaš. Imao je super, čovjek imao super jagnjetinu. Okay. Ali pazi u stvar, ono, naša misao je bila, ej, mi se vraćamo nazad. Znaš, naša destinacija je bila Solun, okay, Grčka. Mi idemo tuda. Znaš, neću posle Javora Džoke da tražim nešto drugo, pa treće, pa još nešto, pa još nešto. E, ovaj, veruj Gospodu, znaš, Gospod će ti dati sve što ti je potrebno, plus ono što želiš. Psalm 37.4 kaže pismo, uživaj u Gospodu i Bog će ti dati pravu želju u srcu i ispuniti tvoje želje srca, ako je slediš. Znaš. Tako da je ta slika ljudi koji su samo kleknuli, uzeli malo vode, tek toliko da pokvase usta, znaš, malo potrebe, nisu sebe videli kao glavne. Znaš, nisam ja tu da udovoljim sebi. Nisam ja došao da se napijem vode. Znaš, došao malo samo da uzmem kako bi me taj blagoslov okrepio, da je mogu da ispunim mnogo veću sliku. Znaš, a to je bila borba protiv Midijanita. Znaš. I onda, znaš, Gideon je stajao i onda beležio, znaš, a ti vamo, ti tamo, ti vamo, ti tamo. Okay. Na kraju, samo 300 ljudi je bilo koje je Bog jednostavno želeo da bude, ovaj, da budu u toj borbi. Znaš, samo 300 ljudi. Okay. Kad već pričamo o tome, znaš, razliku između prve grupe i druge grupe, ta druga grupa ljudi
je znala šta znači posvećenje. Znaš šta znači ta reč, biti posvećen? Biti posvećen znači biti totalno odvojen za Božju svrhu, znaš, za Božju službu, za Božji plan. I Bog želi da naš život bude posvećen. Isto tako mi možemo da odredimo stvari u našem životu da budu posvećene za službu. Naprimjer, auto možda bude posvećena stvar. Drugim rečima, koristim je za Božju slavu, za Božju službu. Znaš. Okay. Ne znam, kompjuter. Znaš. Koristim je za Božju službu. Ne gledam, ne znam, gluposti, ne znam, znaš, ne koristim kompjuter ni za šta drugo, nego za Božju službu. Znaš. Ta druga grupa ljudi je je bila posvećena. I tu sliku posvećenja nalazimo u pismu više puta. Ezekiel, na primjer, 47, 3 do 6. Znaš, Bog zove Ezekiela u vodu. I Ezekiel prvo dođe do članaka i Boga zove dublje. Onda on uđe do kolena i Boga zove, ok, sad kad si ušao do kolena, aj sad malo dublje. Pa je ušao do pojasa, pa je ušao do vrata i kaže, posle sam toliko ušao u vodu, da me onda voda nosila, znaš, kuda je ona htela. Isus je rekao Petru, rekao je Petra, dok si bio mlad, ti si sebe opasao kako si ti hteo. Kaže, ali kad budeš bio star, neko drugi će da te opaše i vodit će te tamo gde ti nisi nikad ni mogo ni da zamisliš da bi otišao. Posvećen hrišćanin je onaj koji se predaje sve više i više Gospodu. Drugim rečima, sve više i više mu je Gospod važniji, sve više i više mu je Gospod njegov plan, znaš, mu je bitniji nego sopstvene želje, pa čak i potrebe. Znaš, pa čak i potrebe. Ova stvar što su oni pili vodu, to je bila potreba, nije to bilo neki luksuz, razumeš? Pazi, to je bio Izrael, znači dole, znači kako dole vrućine, pustinje. Nije ovo kao, ko uzme najviše zlata, znaš, nego osnovne stvari. Okay. Ali Isus nas uči, kaže, Gospode, daj nam dnevni hleb. Gospode, usliši nam dnevne potrebe. Znaš, uzdaću se u tebe i stavit ću tebe na prvo mesto i verovat ću da ćeš ti da mi uslišiš dnevne potrebe. Osnovne stvari. Kao što je ta voda govorila o osnovnim stvarima. Znaš. Tih 300 ljudi je razumelo šta znači biti posvećena. Ja sam tu došao zbog Božjeg plana. Znaš. Ja sam spreman i odvojen da budem upotrebljen od Boga. Ali ovih 9700 tu sam, ali okej, čekaj, može Bog da čeka, znaš, skinem opremu, znaš, glavu zarunim, znaš, se napijem, prvo ja, okej, šta ćemo sad, ajmo, spreman sam. I Gideon kaže, čus, doviđenja, znaš, čus, doviđenja. Biti posvećen, to je, kako bi rekao, ide Stufenweise, znaš. I to je taj proces koji mi učimo ceo život. Da se više i više damo Gospodu i da nas Bog više i više vodi. Znaš. I tako više i više i sve više i više iskusujemo njegovu milost. Okay. To znači biti posvećen. Ostalo je 300 ljudi. Koliko još imamo? 10-15 minuta. Ostalo je samo 300 ljudi. 300 ljudi prema 135.000 ljudi. Koje su šanse? Minimalne. Mislim, strašno. Ali oni imaju velikog Boga. Okay. Oni imaju velikog Boga. Prva Samuilova 14, 6. stih. Gospod nije ograničen da spasi sa mnogo nas ili sa nekoliko nas. Okay. Bogu je, znaš šta, u principu, Bogu je bio potreban samo jedan. Samo Gideon. I ovih 300 što je uzeo je bila čista njegova milost. To je lekcija za sve nas. Bog ne mora mene da upotrebljava. Ne mora. To je čista milost da ja stojim ovde danas i pričam, propovedam Bibliju. Znaš, ja Bogu nisam potreban. Nego je Božja čista milost da je on mene uključio u svoj plan. Znaš. E, tako želi i sa svima nama. Bog ne zavisi ni na kome od nas, ali mi svi zavisimo od njime. Ili od njega. Tako da, 300 ljudi, Gideon kad je to video, to ljudi, znaš,
šta ćemo sad? Ovo, on je pre bio strašljivko, bojao se. Kako tek sada i šta je tek sada razmišljao? I koji se možda tek sada strah uvuku u njega? I kako mu tek sad mozak radio, pa šta ćemo sad? Ajmo mi od kući. E, onda Gospod u stihu, gdje smo sada? Ja, u stihu 9. Kaže, iste noći, viš kako ni Bog ne gubi vreme, iste noći Gospod ponovo govori Gideonu i govori mu da ojača njegovu veru. Nema ništa efikasnije za našu veru nego Božja reč. Ništa na drugo neće pomoći našoj veri nego Božja reč. Pisana reč i ona reč koja je objavljena, lično objavljena. Na grčkom pisana reč se zove grafe, znaš, dobijamo tu reč. Okay. Lično objavljena reč se zove rema. Znaš, to je kad ti Sveti Duh uzme reč koju ti pročitaš ili koju čuješ od drugoga i osvetli ti u tvom umu, u tvojoj duši, u tvom srcu. Isus je rekao u Mateju 4 da čovjek neće živjeti samo od hleba, nego od svake rema. Vidiš, to je ta reč koju nam daješ, koja je naš hleb, koja je hleb života. Nije samo pisana reč. I tu remu čovjek mora da doživi. I zato čovjek mora da bude nanovo rođen. Prva stvar. Druga stvar, kad si već nanovo rođen, spremi srce da čuješ Božju reč. Spremi svoje tlo. Jer seme koje padne na tvoje srce, ako je dobro tlo, Sveti Duh će kad tad da uzme i napravi, od grafe napravi remu. Onda ti nešto objavi. I nema ničega jače ni bolje za našu veru nego ta objava lična od Svetog Duha na osnovu Božje reči. I to govori, tako Gospod radi sa prema Gideonu. Gospod šalje njegovu reč Gideonu kad mu je najpotrebnija i Bog tačno zna kako da nas ohrabri u situaciji. I pazi šta je Bog radio njemu, Gideonu, šta mu kaže. Šalje Gideona lično u kamp Midjanita. Kaže, ti si na brdu gore, oni su u dolini. Kaže, idi dole i čuj šta pričaju. Kaže, ako se bojiš da ideš sam, kaže, uzmi onog pura, tvoga slugu. Znaš, najverovatnije, ili možda, taj sluga pura je bio sa Gideonom uništavanju Bala u 6. glavi, ako se sećate, kod njegovog oca. Okay. Kaže, uzmi njega. Znaš, ako se budeš, uzmi njega. Idite vas dvojica. Okay. Kako su oni prošli sražu, ne znam. Kako su se uvukli dovoljno blizu da čuju šta ljudi pričaju, ni to ne znam. Okay. Došli su uglavnom, čuju da su neki ljudi imali san. Znaš, ti neki midijanski vojnici. I taj san je bio takav da kažu, velika vekna od hleba, kaže, od ječmenog hleba, se kotrljala i udarila o šator naš i prevrnula ga je. Naš. Okay. I onda ljudi kažu, slušaj, to mora da je Gideon i njegov mač, Izraelci. Okay. Interesantan san. Vekna hleba i to od ječmenog hleba. Zašto baš vekna hleba i zašto ječmeni hleb? Pa ovdje vidimo kako su Midjanici gledali na Izraelce. Gledali su na male, slabe, razumeš, maltene bezvredne. Okay. I kaže ječmeni hleb. Zašto ječmeni hleb? U ono vreme siromašni ljudi su jeli hleb od ječma. Okay. To je bila hrana siromašnih ljudi. Hrana bogatih ljudi je bio hleb od pšeničnog brašna. Znaš, koga je bilo retko u ono vreme. Znaš, ono je beli hleb, topo, hrskav, kad kupiš u pekari. To je bila privilegija onda. Drugim rečima, eto kako su oni gledali na Izraelce. Male, slabe, siromašne. Što oni u stvari jesu bili. Zašto? Pa i Midijanici su ih pljačkali. 7 godina su oni pljačkali njih, uzimali im, ne znam, produkte sa njiva, ne znam, stoku odvodili, uništavali, palili, itd., itd. I upravo ta vekna od hleba, ječmenog, ta siromašna, mala, nikakva,
jadna, bedna, slaba, skotrljala se sa planine, okay, gdje su oni bili, oni su bili na vrhu, tako, i udarale u šator, verovatno glavni šator gdje je sedao onaj glavnokomandujući, znaš, znaš, oni u ratnim filmovima što imaju one kacige sa najviše perija, ono, znaš, znaš, ono, najžešće, uglavnom da su oni glavni glumci, ono, znaš, okej. Okay. I prevrnula ga je. I ljudi su shvatili da su to Izraelci. Okay. I ovaj, Gideon čuje to, shvata poruku, znaš, kako, kako da oni znaju da će Bog da im jednostavno da pobjedu, odlazi, kaže pismo, slavi Gospoda, pao je na kolena, dao je slavu Gospodu u stihu 15. Okay. Iako se, iako se, kažem ti, Midjanici su imali stav prema Izraelcima kao Golijat prema Davidu. Prva Samuilova 17, 42. do 44. stih. I David isto, i Golijat, kad je vidio Davida da mu ovaj prilazi, počeo da ga ismejava, šta je ovaj, kaže, jesam ja, Ker kaže da mi ovaj dolazi sa štapom u ruci. Znaš, počeo da ga ismejava. Okay. Vidiš, takav je stav nevernih ljudi prema vernim ljudima, hrišćanima. Znaš, oni možda te gledaju da si bedan, da si siromašan, da si nejak, da si slab, da si nikakav. Zašto? Zato što ne vide Boga. Znaš. I to je odlika nevernog, bezbožnog čoveka. Znaš, on gleda samo horizontalno. Znaš. Gleda samo spoljašnjost. Gleda ko si ti, ma kaj si ti. A ne vidi Boga. Okay. Poenta naše vere je da vidimo Gospoda. Znaš, da prepoznamo Gospoda. A ne da gledamo jedni druge. Znaš. Ko je ovaj, kakav je ovaj. To me što ne interesuje. Kakav je ovaj, kakav je onaj. Mene interesuje kakav je Bog u tebi. Znaš. E, zato mi ovdje ne pričamo o greškama i gresima i šta ti znam, slabostima drugih ljudi. Jer to nas ne interesuje. Znaš. Ima vreme i mjesto gdje moramo da pričamo o nekim gresima ljudima. Okay, to rezervisamo samo za rukovodstvo crkve. Ali pazi, crkva je tu da gleda Hrista u jednom drugom. Znaš. A to je ono što bezbožni ljudi ne vide. Znaš. Midjaniti su gledali u Izraela, jadni, nikaki, slabi, bezvredni, bedni, kao Golijat na Davida. Znaš. I onda, šta radi ovaj, u stihu 19? Vidim samo da je 19. Jeste. Ovaj, ne, izvinjam se, u stihu 16, Gideon deli vojsku na tri dela. Zašto baš na tri dela? Zato što potpuno okružuju kamp. Znaš. I ovaj, u Bibliji ima još jedan događaj koji je sličan ovome, koji je prethodio ovome mnogo godina ranije. U 1. Mojsijeva 14. i 15. stih vidimo kako je Abraham pobedio vojsku na sličan način. On je onda imao 318 ljudi. Pobedio ih je noću i pobedio ih je tako što je okružio kamp. Znaš. Gideon je bio Abrahamov potomak. Znači, ne samo po lozi, nego isto tako i po veri. Znaš. Ne po liniji, nego i po veri. Abraham je sledio Gospoda i Gideon sledi Gospoda. I verujem, ja lično verujem da Gideon tek ovde shvata, znaš, kad mu Bog rekao uzmi trubu, uzmi one glinene posude, stavi baklju unutra, znaš onaj, kako se kaže, znaš te baklja, ono što gori, drvo sa vatrom, ono, faklj, na mome. I mislim da tek ovdje Gideon shvata, ljudi, ovaj, pa mi nećemo da se borimo protiv njih. Oni će se poubijaju između sebe. Oni će se poubijati između sebe. I verovatno tek ovdje, ovaj, da Gideon shvata, počinje da shvata i razume Boži plan. Zašto je Bog smanjio njegovu armiju? Zašto je Bog uradio to? Zašto je Bog uradio ono? E, i takvi smo i mi. Kad nas Bog zove na nešto, znaš, mi uvijek zakoračimo sa verom. I mi tek onda vidimo, znaš, kako se stvari počinju da se slažu. Znaš. E, zato je bez vere nemoguće udovoljiti Gospodu. I bez vere nemoguće slediti Gospodu. Ma kako mi želi, Bože, ja ne razumem. Dobro, ne razumeš sada, razumeš malo više kasnije. Samo me sledi, znaš, vjeruj mi. Uzde se u mene, okay. Gideone. Ne znam, Zoki, Mico, Balzo, Bahar. Uzde se u mene, okay. Samo me prati. Radi što ti kažem
i bit će ti jasno. Znaš. Dosta često mi stavljamo razum iznad i ispred vere, a to tako ne funkcioniše. Prvo ide vera i onda Bog nam kao nagradu daje i onda vidimo, wow. I onda budemo kao Pavle u Rimljanima 8, kako je nedokučiva tvoja mudrost i koliko su visoki tvoji putevi. Znaš. I verujem da u tom momentu Gideon shvata, slušaj, znaš, nismo mi tu da pucamo luk i srela jedni na druge. Znaš, pogodit ćemo naše ljude koji su s druge strane. Znaš, oni će se poubijaju sami između sebe. I to se upravo dešava. Gideon napada u stihu 19, kaže na početku smene ponoćne straže, što isto malo čudno gledajući ljudski, pa za neđe napadneš kad je straža umorna, na kraju smene. Znaš, kad ono, znaš, svi kunjaju, svi spavaju, ono, znaš. Ne. Napašćeš na početku smene, kad su ovi najbudniji. Zašto? Jer su upravo ti straža je objavila alarm celom kampu Midjanita. Znaš, oni su bili ti koji su napravili celu frku i zbrku. Znaš. Kako? Pa kad su Gideon i njegova vojska duvali trube i razbili one glinene posude i svetlo se pojavilo, znaš, okay. Upravo je ta straža koja je počela njihovu smenu, znaš, on uzbuna napadaju, znaš, takvu su frku napravili, da su ovi ustali iz sna, razumeš, nisu znali ko, šta, gde, hrka, frka, prašina se digla, konji, kamile, trči tamo, vamo. Kaže, pismo, oni su se pobijali između sebe. Između sebe su se izboli. Okay. Za kraj samo Izraelci, odnosno Gideon, oni su ih napali sa zvukom truba, sa svetlošću sakrivenih. Sa svetlošću sakrivenih iz glinenih posuda i sa uzvikom. Okay. Ako se prisjetimo malo ranije što smo pričali u Jošua 6, 16. stih, Jeriko je pao nakon uzvika ljudi. Okay. Znate priču kako su oni kružili Jeriho 7 puta, na kraju su sveštenstvo je isto duvalo trubu. Okay. Ta truba, zvuk trube, onda se truba koristila da se pobeda najavi. Znaš. I to je bio specifičan zvuk i specifičan ton trube, specifična melodija da se objavi pobeda. I verujem da su oni tu pobedu, odnosno tu melodiju da su svirali. Znaš. Šta znači to u našem životu? To znači da se mi uvek prisetimo da je pobeda za naš život već pobeđena. Isus Hrist je dobio sve naše bitke. On je pobedio našeg neprijatelja. Isus Hrist je pobedio smrt za nas, naših zadnjih neprijatelja. Mi samo treba da šetamo u tome i da se držimo toga. Isto kao Izraelci. Znaš. Ta svetlost u glinenim posudama, to govori o našem životu. U drugim Korinćima 4, 7. stih, kaže pismo da mi imamo to blago u glinenim posudama. Znaš. Ne radi se o nama, radi se o blagu koju je u nama. Znači, radi se o Hristu i o Božjem delu koji je u nama. Ono malo pre što smo pričali. Nećemo da pričamo o tvom životu telesnom, mom životu telesnom. Toga niko ne interesuje. Meni interesuje šta Bog radi u tvom životu i kako se Bog proslavlja u tvom životu. Kaži mi to, ja ću kazati tebi šta Bog radi u mom životu i imat ćemo život. Kaže Pavle, to blago u zemljanim posudama. Zašto zemljanim? Zato što smo mi stvoreni od zemlje, tako? Kako je Bog stvorio čovjeka? Od prašine, od zemlje. Druga stvar, mi se lako lomimo, tako? Lako puknemo, lako se razočaramo, lako padnemo, lako se uvredimo, lako se povredimo, svi mi. Znaš. Lako posustanemo, tako? I zato Pavle kaže, ali mi imamo to blago u glinenim posudama. Ne radi se o nama, radi se o blagu koju je u nama. Znaš, o tom svetlu i to svetlo tera neprijatelje. Znaš, ne mi. Đavo nije, se ne boji mene, niti tebe. Đavo se boji svetlosti Božje koju je u nama.
a pravednik koji veruje i ide sa Gospodom, kao što je to činio Gideon i milioni drugih, on ima sve više i više Božje svetlosti. Znaš. I to se zove Božja pravednost. Znaš. Zašto su morali da razbiju one glinene posude? Tapče, tako ono bilo. Zašto morali da razbiju? Bog će i nas morati da slomi. Znaš. Zato Bog nas slomi u životu, razbija nam koncepte, dozvoljava nam da se možda razočaramo, da prođemo kroz neke muke. Zašto? Da bi se to blago pokazalo u nama. Sluga, svaki Boži sluga morat će da bude slomljen. Znaš, to je jednostavno tako. Ako mislimo da sledimo Hrista, Bog će nas razbiti i mi ono, moj život je gotov, znaš. Moja posuda, Bog kaže, slušaj, ima nešto vrednije, znaš. Ne mogu da pokažem blago dok tebe ne slomim. Znaš, ne mogu. I znači zvuk truba je moje razmišljanje pozitivno. Zvuk truba znači Isus Hrist je svršio delo na krstu Golgote i pobedio sve moje neprijatelje. Znaš, ja nisam tu da sam borim svoje bitke, nego da hodam u pobedi koju je on izvojao za mene. Znaš, glinene posude i svetlo, to je moj život koji je slomljen, koji je dat Hristu. Okay. I kad se on pokaže kroz nas, i uzvik je jednostavno moja... Moj govor, znaš, moje svedočanstvo. Šta pričam? Da li pričam veru ili neveru? Znaš. Da li sam ko onih 10 špijuna iz 4. knjige Mojsijeva, koji su se vratili i rekli su, ma nema šanse, mi ono da osvojimo. Znaš. Ma nema šanse da ti uspe crkva. Ma nema šanse ovoj da se obrati. Ma nema šanse ovoj da, znaš. Ili pričamo veru. Znaš. Ili govorimo jedni drugima reči koje bi izgradile veru u jedni drugima. Znaš. E, to da činimo, imat ćemo pobedu. E, i znaćemo da pobeda nije naša, nije od nas, nego je Gospod doneo pobedu. E, to je znao i David, to je znao i Abraham, to je znao Mojsije. Karakteristika svih tih ljudi je, oni su tako sledili Gospoda i Gospod nas uvek vodi tim putem da znamo da je on, ne mi, znaš. Okay. Nema šanse da bi ti pobedio 300, sa 300 ljudi, 135.000 ljudi. Znači, nema teoretske šanse. Nula. Pola nule nema šanse. Okay. Ali, Bog ti tako vodi, da ti onda znaš, wow, to je Bog. Božja ruka, Božja milost. Okay. I to nas čini poniznim, znaš. A ne ono postoji, vidju mene, znaš, kako sam ih... Probao sam mače, kako sam ovo, kako sam ono. Šta si ti? Znaš, kaže pismo, ako Bog ne sagradi kuću, ne radili su uzavod. Znaš. Okay. Zaustavit ćemo se ovde, nastavit ćemo sa komentarima. Gospode, hvala ti još jednom za ove reči, za ovu lekciju. Hvala ti, Gospode, za Gideona i za ovu priču, koja nije samo priča, nego je stvarni događaj koji se desio. Gospode, molim te, da naučimo nešto iz ovog. U tvoje ime se molimo. Blagoslovi ostatak vremena. Amen.